U poslednjem incidentu sa migrantima u Šidu, kako saznajemo, grupa migranata poreklom iz Afganistana sukobila se u pograničnom reonu kada je povređeno jedno lice. Ekipa hitne medicinske pomoći Šida je intervenisala i zbrinula povređeno, koji je kasnije policiji rekao da se sam povredio. Na ulicama Šida poslednjih dana primetan je povećan broj migranata, to su pred našom kamerom potvrdili meštani Šida i okolnih naselja. Evo sad je prošlo gomila od 5-6 pred 2 minuta. Moram ići sa strane da prođu. Malo su neobrazovane, nekulturne. S obzirom da vidim dvoje, troje, sad ih vidim po 10 u 2-3 grupe, pa da se koncentrišu, da ne idu odmah, malo se razbiju. Došli su samo da rade i ništa više. Ferešta Kosarvi iz Iraka već 2,5 godine boravi u prihvatnom centru Šid, ali planira sa svojom porodicom da se nastani u Nemačkoj, gde je trenutno smeštena njena familija. Kamp dobar, to je komisarija, sve je dobar. A mali problema, ja radim za Nemačke 2 godine traj, pa ne može, problem. U 3 prihvatna centra na teritoriji Šida smešteno je preko 1200 migranata tokom zime. Očekuje se povećanje broja migranata, a prihvatni centri spremno će dočekati lica koja zatraže smeštaj. Pa obično je takav trend da imamo blago povećanje smeštenih u zimskom periodu, ali za sada je sve to pod nekim normalnim okolnostima. Potpuno spremno da očekujemo zimu, svi naši sistemi su provereni i testirani. Ogrev je spreman, tako da spremno dočekujemo zimu, imamo dovoljne zalihe ćebadi, posteljine, sve što je potrebno za ovaj period, tople odeće, tako da što se toga tiče sve u redu. U ovom prihvatnom centru boravi preko 200 lica kojima je obezbeđena zdravstvena zaštita, redovni obroci, a pred nadolazeću zimu prihvatni centar obezbediće i ogrev u svim smeštajnim kapacitetima.